današnji trenutak, budite u sadašnjosti i tako dalje. I te teme ćemo se dotaći također. Ele, ako vam kažem da postoji način, da postoji alatka, da možete da naučite jezik sa kojim možete da komunicirate sa tom višom inteligencijom, možete zvati Bog, možete zvati viša inteligencija, viši um, kako god hoćete, da li biste poverovali da je to moguće? Ili biste rekli normalno? To nije moguće. A? Ja verujem. Ko veruje? Ajde ne. Ko veruje? Svi verujete, pa na dobro ste pravi. Verovanje bez vere, da? Sa verom se negde počinje. Nažalost, neki ljudi završavaju sa verom, misleći da je verovanje sve i sve, ali sa verom krećemo. I to je dobro. Znači, dobro je da pre svega damo mogućnost, kreativnu mogućnost, da to jeste opcija. Pazite, živimo u svetu bezbroj mogućnosti. Vi sada u ovom trenutku i ja imamo bezbroj mogućnosti. Ja sam odabrao da pričam ovo, vi ste odabrali da ovo slušate. Ali, ako bi neko sad od vas ovde napravio incident, primer, neplanski, to je njegova vlada. Znači, postoji ta opcija, postoji bezbroj mogućnosti. Razumete? Mi biramo upravo ovu mogućnost. I to je vrlo zanimljivo. Ako malo posmatrate sa strane, vidjet ćete da jednostavno imate bezbroj mogućnosti. To što mi ne razumemo jezik prirode i uopšte jezik dešavanja i šta se oko nas dešava, to je druga tema. Ali upravo to jeste moj neki zadatak i cilj, da vas naučim negdje ili bar da vam predočim mogućnosti kako možemo dublje da uđemo u tu zakulisnu prirodu tih čuda, jel? Kada pričamo o čudima, oni se spominju raznim tradicijama, u hrišćanskoj tradiciji, u ovoj tradiciji, u onoj tradiciji. Postoje razne neka čuda. Da li su to stvarno čuda ili je nešto drugo po svijetu? Zapravo, neko bi rekao, pa da, čuda nije postoje. Sada su vam mala deca veruju u čuda, jel? Mi odrasli ne verujemo u čuda. Ali mala deca žive bolje od nas. Statistika kaže da odrastao čovjek, recimo, preko 30. godine, svaki dan ima iste misli u glavi. 90 i nešto posto. I jedna statistika govori da je to nekih 60.000 misli u toku dana. Wow. Svaki dan vrtimo isti obrazac, isti obrazac. Malo dete, svaki dan vrti nešto drugo. Različito. Znači, mi se o tome razlikujemo od dece. Naravno, neko će reći lako je njima, oni ne moraju da se bave onom egzistencijom i tako dalje. Ali Isus je rekao, da vas podsjetim, budite kao dete. Misleći pritom na mnogo što šta, ali recimo i na ovako nešto. E, da se vratim na ovu tabelu. Znači, postoji, kao što vi dobro piše, niži obrazac, viši obrazac. Pasivni obrazac, ovako, i aktivni obrazac, ovako. Ajde da kažem ovako, da mi krećemo od neka, to je naš kapital, uloga žrtve. Krećemo od žrtve, okej. Okay. Jako je važno da to priznamo sebi. Onaj ko neće da prizna sebi da je žrtva, ne može da krene. Znači, priznajemo, ok, sagledamo realno, da li smo žrtve? Pa svaki dan radimo neke stvari koje ne bi volili da radimo. Rade nam o glavi, kraju nam su sudbinu neki tamo. Zašto? Pa zato što je mi dajemo svoj glas. Evo, izvolite. Ja glasam za vas, ja vam dajem moju volju prema tome. Ti me vodi, a šta ćeš ti da radiš? Ja ću da se sakrim iza tebe, da prosto budem u tvojoj senci. Prema tome neću da prihvatim odgovornost. Odgovornost je, zapamti tom reč, odgovornost. Naime, neki stručnjaci kažu da problem, ili ono što mi zovemo problem, prestaje da bude problem onog trenutka kada preuzmemo odgovornost 100%. Ne 50, ne 60, ne 99, 100%. Ali da bismo preuzeli 100% odgovornosti, moramo da znamo šta to zapravo znači. Zapravo, jedino slobodan čovjek, u pravom smislu te reči, je odgovoran. Vrlo zanimljivo. Znači, samo slobodan čovjek je odgovoran. Samo slobodan čovjek može da preuzme 100% odgovornosti. Zapitajte se koliko ste slobodni. U pravom smislu te reči. Naravno, pošto nama se biraju razne neke second hand varijante, kao u prodavnici, jer kad uđete u prodavnicu nije first hand, nego second hand, neka polovna roba. A prosto serviraju nam se razne istine, poluistine i tako dalje.
po neki obrazci realnosti po kojima mi kao navodno treba da funkcionišemo. Međutim, zaboravljamo da smo mi pre svega slobodna bića, bar je tako onaj gore zamislio. Znači, mi smo po prirodi slobodni i po prirodi stvari nam je data slobodna volja. Koliko je ta slobodna volja velika, to je druga tema. Naravno, mi nemamo apsolutnu slobodnu volju, jer ono bi mi bili taj. Imamo neku slobodnu volju. Imamo neku slobodnu volju. Ljudi koji idu kod astrologa i tako dalje i tako dalje. Postoje neki krug, neki zodijak i tako dalje. Upravo te planete, ti planetarni uticaji, arhetipovi, kako god hoćete, jesu ta ograničenja, jesu ti kameni spoticanje, malo idemo brže, neki put sporije i tako dalje i tako dalje. Znači, to je jedan krug u kome se mi vrtimo. Čas smo gore, pa smo dole, pa smo gore, pa smo dole i sve tako. Poenta je da izađemo iz kruga. Poenta je da izađemo, Indusi bi rekli, svoje karme, ali, alas, ovako je to reći. Probajte. Praktično, te stvari na izgled nisu u našoj moći. Odnosno, jesu, ali mi to ne znamo. Da bi to saznali, u stvari, mi moramo da postanemo ko-kreatori sa tom višom inteligencijom. Prosto da uđemo u tu igru. Jedan učitelj duhovni je rekao, Bog voli da se igra. Bog voli da se zabavlja. I to je vrlo istina. Tako da nemojte očekivati, ako ste previše ozbiljni u ovoj kreaciji, ako ste previše kruti, ako niste fleksibilni, onda ćete puno ispaštati. Prosto morate da znate šta ide prvo, pa drugo, pa treći, tako da. Ljudi se previše kruto drže nekih obrazaca, naučenih obrazaca, pričat ćemo o sistemima, rutinski sistemi, sistemi ponašanja raznih, sistemi pažnje i tako dalje. Pogledajte dan, mi živimo u nekim rutinama, izađe sunce, ono, podne, zađe sunce i svaki dan. Znači nije se desilo, bar ne za našeg života, da sunce nije se pojavilo jednog dana i da ostalo stalno na nebu. Bar ne iz ove epizode, znači. Znači, postoji nešto zove rutina. Mi smo na neki način upleteni u tu rutinu, u tu kolotečinu. Da li ste neki put osetili nagon potrebu poriv da izađete iz te rutine? Da li ima nešto drugo? A? Ima? Šta mislite? Nema? Ima. Ima. Pokušaj žrtve, znači pokušaj da iz uloge žrtve napravimo iskorak nužno po inerciji, mi, pošto je ovo pasivni obrazac, ali niži princip, idemo, sad mislimo, ok, ja ću da preuzmem stvari u svoje ruke, ja sam kontrolor svoje sudbine. Ok, onda preuzimamo ulogu kontrolora. Naravno, tu ima svašta nešto. Obično su to obrazci prošlosti, a kad je u mišljanju, u pitanju, to su obrazci, odnosno projekcija prošlosti na budućnost. Znači, ako živimo, ako čovjek je umislio da je, ne znam, lep, iako je ružan, on projektuje zapravo svoju sliku na budućnost, misleći, to sam ja. I šta je poenta takvom čovjeku i da kažete da je ružan, neće da prihvati to. I on je uvek sebe okruži istim, da kažemo, ljudima, istim obrazcima i uljuljite se u takozvanoj zoni komfora. Međutim, to je jako opasno stanje. Čuli ste za zonu komfora? Svi bi mi volili da imamo neku zonu komfora, da se uljuljkam i tako dalje. Međutim, to je najopasnije mesto. Najopasnije mesto je biti u zoni komfora. Vidjet ćemo i zašto. I onda šta? Sad se osjećam, ok, ja preuzem stvari u svoje ruke, prema tome, sad ćemo da vide ko sam ja. I automatski upadamo u drugi matriks, a to je, ja sam kontrola, ja sam uživalac. Prema tom, to je priroda, zašto? Ako nešto ne možete da kontrolišete, kako ćete da uživate? Probaj. Ako vam stalno nešto izmiče iz kontrole, kako ćete da uživate? Nema mesta uživanja. Znači, mi se stavljamo u ulogu nekoga ko zapravo uživa, a pritom ne znamo ništa o tome. Naš način da uživamo je u stvari nedostatak patnje. To je onda, znate, idete ulicom pa se nažuljate pa vas boli noga. Žulj stvorite pa izvojete cipelu kada ćete kući pa kakva sreća. To je naše uživanje. Što je najgore, mi smo navikli na to. Mi mislimo, to je prava sreća. Je li ima nešto drugo? Ne zanima me nešto drugo. Pa, ali ima, pa ne zanima me. To je vrh. E, znači, to je ta zamka iluzije da upravo mi iz pasivne uloge pređemo u aktivnu ulogu, međutim, vremeno, šta se dešava? Vidimo da to nije rad. Stvar je neodrživa. Vi možete sresti neke ljude, da kažem, visokog pedigreja, visokog ranga, duhovnike i tako dalje. Koliko provedete vremena s njima? Zašto? Malo. Zašto malo?
Zato što nismo dostojni da budemo s njima dugo. Nemo zasluge. Čime smo zaslužili da provodimo više vremena sa takvim, da kažemo, naprednim dušama? To je dobro pitanje. Ili neko nikada ni ne sretne takve ljude. Ali upravo dobra sreća i jeste sresti takve ljude. Samo kontakt s takvim ljudima već menja dosta toga što se tiče nas.